Zvezdan Slavnić i Anđela Đuričić su prije izvjesnog vremena obavijestili javno da su raskinuli, a potom se Đuričićeva spakovala i zaputila u Crnu Goru. Ona se vratila u porodičnu kuću u Đenoviće, na domak Herceg Novog, dok je Slavnić ostao u stanu svog oca, Zorana Moke Slavnića, na Novom Beogradu. Iako su mediji prenijeli da je Anđela već uplovila u novu vezu, što ona nije potvrdila, a o zvezdanovom ljubavnom statusu se još ne zna mnogo, Vjerni fanovi njihove turbulentne ljubavi i dalje navijaju za njihovo pomirenje, a mnogi misle da za tako nešto su šanse velike, jer je Slavnić na svom Instagramu i dalje drži objave posvećene bivšoj djevojci. Još jedan story highlight sa nazivom Moja privlači posebnu pažnju, zbog samog naziva što se tu nalaze samo Anđeline fotografije. S druge strane, Anđela u svom obraćanju javnosti rekla da je definitivno stavila tačku na odnos sa Zvezdanom, te da će se sada posvetiti sebi, porodici i karijeri. Po svemu sudeći, Zvezdan još gaji osjećaje prema Anđeli, te se emocije nisu ugasile, bar ne sa njegove strane, a da li će doći do pomirenja s vremenom između njih dvoje, ostaje nam još da ispratimo.